sa Aleksandrom Prijović družili smo se pre njenog nastupa u najvećoj diskoteci na Balkanu. Otkrila nam je kako se provela kada je nedavno u ovom prostoru prvi put nastupila. Bilo je fenomenalno. Za večeras iskreno razmišljala sam da li treba da zakažemo taj drugi nastup. Svi su mi govorili da treba i bili su upravo. Eto, ja nisam bila sigurna iskreno i kažu da je super večeras. Treći, pa ne verujem treći. Mislim, ja sad imam još zakazanih nekoliko, to je 10 nastupa i posle toga krećem sa pripremom za koncerte. Pripreme za 2 koncerta u Štark Areni teku odlično, a Prijovićeva je spremna i za 3. datum, ako do toga dođe. Ja sam nekada znala da radim i 15 dana za redom. Kada nešto voliš, ništa nije teško, posebno kada je ovakav uspeh u pitanju. Tako da, naravno da i 6 arena bude, ja bih mogla. Prija je poznata po tome da nosi skupe brendove, ali najviše voli da pazari kod Kineza. Moja omiljena radnja su Kinezi, ja to moram da kažem. Pored svega što ja, mislim, ljudi koji se razumeju u modu, mislim, znaju i da ja kupim svašta nešto i skuplje, jeftini, uopšte to na kraju krajeva nije bitno, ali nekako mi je ostala neka posebna emocija kada su Kinezi u pitanju. Evo i zašto. Kada sam bila mala, znate da su mi roditelji razvedeni i da sam uvijek išla i kod baki, i kod deke, i kod tate. Mislim, i uvijek su se mi nalazili tu na granici. I kada dođu baka i deka po mene, mi uvijek usput, dok se vozimo u jugu, pričamo šta ćemo da kupimo od Kineza. I meni je to ostalo nekako iz detinjstva. Ja sada kada odem, mislim, oni su uvijek kupovali koliko su mogli. Nije, mislim, oni su ljudi radili kao što i generalno jeste, mislim, u celoj Srbiji situacija, da su mogli da mi kupe po neku malu siticu. Znaš, nije to bilo, sad ja uđem u radnje pa biraj šta god hoćeš. I onda danas, kada ja mogu da priuštim sebi više od toga, kada uđem kod Kineza, znači ja ne znam gde ću pre. Čekaj, ti odeš u blok 70 danas i kupiš. Molim? Odeš u blok 70 i kupiš nešto. Ja odem, ja 3 ne mogu da izađem iz radnje. Ja kad odem kod Kineza, verujte mi, to je neki osjećaj. pa bolje mi kod Kineza nego u Dioru, brže izađem. Poslednji put u kineskoj radnji kupovala je za svog sina Aleksandra. Poslednje sam išla da kupim... Jao, šta beše bilo? Čekaj. Nešto za kuću? Ne, nešto je za malog bilo jer je tražio neki kostim koji nigde nisam mogla nađem i znala sam da ću naći tamo, jer tamo sve ima. Lepa Brena stalno savjetuje Aleksandru. Pa ona meni, ona je uvek ponosa na mene, ona meni uvek šalje one vatre, aplauze na Instagram, ona meni uvek odgovara na story. Ne, ona me stvarno nikada nije kritikovala, uvek me podržavala i sve ono što jedna majka može da savjetuje svoje dete, tako ona mene savjetuje, stvarno uvijek. Zato sam prošli put rekla, kada smo se čule, ja kažem, danas sam na Top Hillu, ona kaže, ako te bole noge, obavezno, nema veze što ti sedi slobodno, ništa. Ja kažem, Beki, ja stvarno i sednem kada me zabole noge. I izujem se. Otkrila nam je i ko, pored nje, od kolega na Crnogorskom primorju najviše radi. Mislim, ispratila sam, naravno, pa svi oni koji... imaju dobre pesme, rade, sad ima ih mnogo. Teja Teirović, Milica Pavlović, ne znam. Sanja Vučić, bila sam na nastupu. Za kraj razgovora rekla nam je kako se provela na nastupu Sanje Vučić u Budvi, na kojem je bila u društvu koleginice Teje Teirović. Bilo je fenomenalno, mi smo neplanirano izašli i proveli smo se u Budvilo. I kaži nam za kraj, tvoja omiljena pesma samo od Sanje i od Te, je li imaš? Omađijan od Sanje, od te, pa ja volim sve njene pesme, ali mi je u posljednje vreme, to sam i rekla, budalo. Aleksandra je još jednom oko 5000 posetilaca najvećeg kluba u regionu razdrmala svojim hitovima i napravila sjajnu uvertiru za velike koncerte koje će održati u Beogradskoj areni.